Malo pre sam prešao 4000 km od kad sam pošao na put. Pa kad ne znam da pevam, brate, eto ubijte me, ali ne znam da... Srpski ključ. Idemo leo. Tu je bilo selo Strmec. Ovde je sve vlažno. Pozdravih prijatelje, pa idemo dalje. Prijatelju, je li ovo naš točak? Čiji je ono točak? Naš. E, sad smo usrali motku načisto. Idu neke krivine, serpentine. Vidio ovo, dušu dao put za motor, ej. Malo offroada je, nije na odmet. E, kako bi ja pošao na put da nema offroada. A, dadam. Helikopter, nešto se dešava. Helikopter, helikopter, šaljem vas do drepa.
razvedrilo se ekstra, toplije je dosta, 20 stepeni je. Mislim da idem u toplije krajeve i to mi se baš sviđa. Pa ima ona pesma, kaže, tropski baj, pivo mi daj, pusti muziku i zapevaj, tropski baj. Ovo je malo muziku da pustim. Svi se kreću, moj se lage bilina. Ovde duva vetar haos, ali se probija sunce kroz oblake, duva bočni vetar. Probija se sunce kroz oblake, tako da mislim da kad izađem iz Planinčuga i pređem u Hrvatsku, mislim da će da bude mnogo, mnogo, mnogo bolje. Sad moram da pazim u krivini. Vetar. Goricu. Nećemo za Ljubljanu sada. Samo kad bi mi izbegla kiša. Nek ide kiša u Ljubljanu. Stigao sam u Novu Goricu. I sada trebam da se odvojim za Koperu valjda. Koper Ljubljana. To bi trebao bude drugi izlaz. Ljubljana, Italija, Koper, to je to. Ajdovščina. Klemen. Aj stani na 50 metra od njega.
se da se vidi duga. Ovde. Evo me na 83 km od Pule. Ovde je već svežije, 24 stepena, ja mislim, na polju, 23. I sve kida. Ne znam da pevam, brate, eto, ubijte me, ali ne znam da pevam. A dobro, pevajte bilo šta. Pa znam, a šta da pevam? Pa pevajte, pa pevajte šta, guknite nešto. Pa guknite nešto, šta da guk? Pa guknite! Od Vatikana do Irana, nelegale, banane. Ne znam reči, oni znaju reči, ja ne znam reči. Ilegalna je marihuana. Pre sam prešao 4000 km od kad sam pošao na put. Yes! Idemo dalje. Evo me, stigao sam još malo, još 6 km. Tu se desno silazi za Pulu, pravo je Medulin.
Ja mislim da je to tu negde. Dobro jutro, novi dan, na ostrvu Rab sam, spavao sam noćas kod prijatelja Wernera koji je ispred sa Hondom Dominator 650, odmorio malo, imao sam problema sa koferom pošto mi juče motor pao, šteta, nemam snimak. Dok sam tražio rodbinu u Puli, ušao sam u neku uličicu koja je neasfaltirana, mislim puteljak, i to je u principu kad sam se vraćao uzbrdica i ja treba skrenem desno, ali je nije pregledno. I onda sam pošao na gore prvom, smotao u desno, bukvalno samo što nisam izašao, naletao je auto iz krivine i naravno kvačila kočnica i moto se samo povalio desno. Mislim, generalno meni nije ništa, a nije ništa ni motoru, samo je pukla ručica kočnice, ali iz drugih razloga. Nije pukla odmah, nego sam ja skinuo kofere, levi i centralni, pošto je motor pao na desno. I podigo motor, pošto je motor stajao više ono u desno, da kažem, težište je bilo u desno, a ja sam zaboravio da torbu u kojoj mi je šator gura torbe levo i desno koje su na koferima. Naravno, ja sam pogurao koferom kad sam kačio kofer, ja sam bio u fazonu zakačit ću kofer pa ću da krenem umjesto da pomerim motor odatle pa da zakačim kofer. Desilo se šta se desilo, gurnuo sam motor i oborio ga na istu stranu ponovo, s tim što prvi put kad je pao, ja sam ga zadržavao i onda je to bio lakši pad, da kažem, lakše obaranje, a nakon toga je on pao svom težinom na tu desnu stranu i pukla je ručica pologa kočnice, evo ovde, i pukla je ova plastika neka iznad crash bara. I malo se kofer pokrivio, tako da smo jutro stok je mijali, to ću da stavim sad snimak. Kako kaže ovaj, ne bi bila avantura da nije... Desi si najboljima, jel? Da. Srpski ključ, srpski ključ. Lupaj bre, lupaj. Ja bi to stavio tako tu. To slabo. Thank you.
Pogledaj, čini mi se... Malo je pošlo. Ali... malo je pošlo. Stavi poklopac. Je li? Hm? Koliko mu fali još? Dobro. Smo ovdje, kad prije. Samo ovdje. Imaš jedno sač za ovo tu negdje, tu naslijed. Nekako sam mogu ugasiti. Može tako. I to je to, mislim, to su čari avanture. Moralo je da se desi u nekom trenutku bolje i tako u mestu nego negde na putu ili šta već. Hvala Bogu da je tako. Meni ništa ne fali jer ja sam spustio desnu nogu, ali jednostavno motor je prevagnuo na desnu stranu i pa. Tako da sam ja ostao na nogama, pored motora i mislim smejo se u fazonu. Jeste smešna situacija. Tako da... idemo danas dalje, krećem s ostrva Rab ka Beogradu, idem do Željave prvo i nakon Željave onda idem ka Bihaću, Banja Luka, Bijeljina i mislim Šabac, ali gledao sam nešto, postoji neki put na Loznicu, tako da ću da vidim šta mi bude bilo u trenutku bolje i zavisi od vremena. Trenutno 10:10, ovdje je temperatura 23 stepena, nema sunca, nema ničeg, znači prelepo, prelepo, baš ostrvce na mestu. I to je to, idemo dalje.